Ako se udaš, preko brda, čak u susedno selo, ako se udaš, ili recimo odeš u zemlju daleku neku, ako odeš i budeš dalje od Vasione, pa glasonoše stignu u tvoj dom sa vestima o meni, neka te slažu da su me našli živa i zdrava, gde orem njivu i sejem raž, gde mi se pokorava drvo, magla i trava, neka ti ne kažu da ni senke, ni traga mi nije. No, neka ti, kako mi se stada množe zbore i kako samo blag dažd čekam da se klasala žita od roda obore. Ako odeš bilo kada, bilo gde, u bilo koje selo preko brda, u bilo koju zemlju daleku, pa budeš daleka dalje od Vasione, neka ti glasonoše ne kažu da me pije memla i studno, neka ti reknu da su me našli živa i zdrava, gde njivu orem i sejem raž, da mi nije zaludan trud.